видимо. I found the young calling on my tongue. I did the Scottish sound. Браво. Ти на рождение, Эван. Колико имаш година? Колико има година он? Шест. Шест година имаш. Svaka tebi čast. E, znaš da ja obožavam trampoline i obožavam da skačem i uvek mi je glupo kada deca tamo u igronicama skaču, a ja bih voljela, ali mi nešto bez veze da idem tamo među njih. E, ovo mi je prava prilika. Zoran Vranov sa nama, dobrodošao. I gimnasti su tu pobednik. Jer, u stvari, trampolining je i... Kako imaju moje dve trampoline? Imaš dve? Ja sam samo štrecam ovde. Trambolini nije tebi se u redu, to zvanični olimpijski... Olimpijska disciplina, da. Dobro, priča, ja ne mogu uopšte da se opustim ovako. Ljuša ne, je li dosta bilo? Ne. Dete, siđi dole, skretit ćeš mi život. Ajde, pusti braće da skaču i oni malo, da vidi i oni. Ne. Ajde, idi gore. Opusti ste, momci, svaka ti čast. Koliko dugo tamo skaču? A vidi njega? Ne možemo da izmerimo, ali kao što vidite, ovo spravo zovemo Dečija radost. Dečija radost je spravo. Da. Ali vidi, nije ovo samo Dečija radost, ovo je za velike odličnosti. Plaču kad ih skidamo se trampolina. Neće. A, pa ste vidi, ne možemo da ga skidamo, on skače non stop na njoj. Ovo je za mog sina genijalno, u stvari. To je kad imaju energiju, pa kad ne znaju šta će sa tolikom energijom. Tako je. To sam i ti pričao. Inače, Zoran je profesionalni kaskader, čuveni, ajde, reci mi šta si sve radio. A ono najljepeća ti je to. U čemu te najviše pamatiš? Majstore, svaka ti čast. Mi kao kaskaderi se krijemo iza glumaca. Maskiraju nas i šminkuju nas da ispadne kao da su ti glumci. Tako da nas teško možete negde da prepoznate. Ali mene poznaju po onoj reklami za Knjaz Miloš kad skačem sa kamiona i to. Sa koliko metara? A to je sa kamiona, to nije strašno. To je sitnica. Inače sam skakala. Sa koliko si skakala? Sa veliki kusima, sa 50 metara više. Sa 50? Da. Svaka ti čas. E ono što je zanimljivo što si mi ispričao, kaže kad sam bio mali, izbacili iz koliko vrtića? Šest. I šest vrtića i vrtića su me izbacili, pa kad su shvatili u stvari da voliš da se pentraš i svašim da radiš, onda su ti rekla i radi za pare to. Tako je. Tako sam došao da pričao kaskaderima. Trampolina je sastavni deo gimnastike. A inače i zvanična disciplina sad? Pripremna disciplina za ovakve elemente koje posle radimo na parteru i na vratilima i tako dalje. E, sad kaži mi, ako neko neće profesionalno da se bavi time, da li može rekreativno da dolazi? Da li prši energiju, da na taj način da pretrema vežba, umjesto fitnessa klasično? Dakle, mi imamo i rekreativnih grupa, ima puno studenta, znači, tako, trojica, sinovi, sinovi. To je sinovi, ja? Ja. Da ti kažem, na tebi su skroz. Au! Sad vidite zašto je atraktivna trampolining, a i cela gimnastika, jer toga ima jako puno u gimnastici koja je bazičan sport, ali imamo nesreću da nema takmičenja kod nas, nema televizije i nije popularno. Inače je jako dobro za sprečavanje raznih deformiteta, jer mi smo jedan od retkih sportova koji snagu utiče na kičmeni stub, na sve ostalo i zaustavljamo deformitet. Odlično, znači deca mogu i zbog toga da dolaze da se bave, a ne treba... Dosta njih nam dolaze zbog toga. A veliki, umjesto na fitness klasični, mogu da dođe jer prosto je zanimljivije. Ljudi su i zasićeni malo, a... Kad otkriju ovo, znači ne skidaju se. Ne skidaju se, moram ja da otkriju. Mi čak radimo, a ti sam izvoli. A kako da se oni su nešto napravili? Mi čak radimo i sportske rođendane, pa onda dolaze... I sportske, jel pa onda? Tako je. I onda nema kane rođendane kod nas. Ti skaču, domina gore. Strašno, nije. Ja vam
učitelji se uključuju u program, bude haos tome. Znači, svi ne mogu da veruju kako je nekom palo na pamet da to napravi. Sjajna ideja. Da, zašto? Zato što ja stvarno kad sam na igronicama stalo gledam i onako čežnjivo, mislim si blago o njima. Sad kad bi ušao unutra, rekli bi ljudi vidi šta se glupira, a ja silu želju imam za tim. Da. Ceo život da skačem. Ima puno njih koji su i stariji od tebe. Znači nisam jedina. Nisu, ima ih 20-ak devojaka koji treniraju zbog sebe i baš im super tamo. Fantastično. Šta da radim? Pa, pod jedan, na trambolini se skače na ovom severnom prstu. Mora telo da bude ravno. Ravno, telo nisi stavio na napre. Ravno! E sad, probaj na kolena. Samo stavi noge. A nemoj da sedneš.